vas, hoćete vi posle Stanića? Onda Stanić, pa Goran Ilić i Vinš je, čini mi se javio, i profesor Petrov. Izvolite. Jesmo uključeni, jesmo. Hvala lepo. Poštovani domaćine, predsedniče Skupštine grada Niša, doktore Đuniću, poštovana ministarka pravde, gospođo Popović, poštovana predsedavajuća naše radne grupe, gospođo Žarić Kovačević. Moje ime je doktor Miroslav Đorđević, ja sam član ove radne grupe, inače je naučni saradnik Instituta za uporedno pravo. Želeo sam da podelim nekoliko svojih misli, razmišljanja, možda da pošaljem nekoliko poruka kao jedan od članova radne grupe. Trudit ću se da moje izlaganje bude što je više moguće koncizno i da ne bude predugačko, pošto već neko vreme ovde razgovaram. Dakle, mnogo toga je već rečeno, promena Ustava je bila neophodna, ja ne želim da se ponavljam, gospođa ministarka je jasno naznačila razloge zašto je ta promena bila neophodna. Tekst amandmana koji i ova radna grupa izradila donosi zaista niz poboljšanja i u odnosu na postojeći ustavni tekst i u odnosu na prethodne razne verzije ustavnih amandmana, doprinosi snaženju nezavisnosti sudstva, depolitizaciji i celokupnom jačanju efikasnosti pravosuđa. Smatram, to sam već jednom rekao, čini mi se možda na prvoj ili drugoj sednici radne grupe, ali želim da kažem javno i da to ode u etar, da je Odbor za ustavna pitanja i pravosuđe imao zaista mnogo sluha kada je odlučio da formira ovu radnu grupu, oni to nisu morali da učine. Formirali su radnu grupu koju čine stručnjaci iz vrlo različitih profila i užih usmerenja oblasti prava, što znači da smo mi pojedinim pitanjima prilazili iz najrazličitijih uglova, imali jednu vrlo živu diskusiju i debatu koja je uvek ostajala u akademskim okvirima i u akademskim tonovima. Ogroman broj naših rezultata i ogroman, da kažem, procenat zaključaka je postignut na kraju konsenzusom, neki su postignuti kompromisom, iako je dolazilo do razmimoilaženja, neretko su upravo iz tije razmene argumenta proizlazila najbolja rešenja. To je nešto što mora da se kaže javno. Ako bi 3 reči krasile, da kažem, ili karakterisale rad ove radne grupe, pominjano je već transparentnost, inkluzivnost, i ja mogu sebi da kažem da ne kvalifikujem sebe, ali ja sam neko ko dolazi iz naučne zajednice, nisam političar, pa zaista mogu da kažem objektivno, a to je stručnost. I moram da kažem javno, jer ovo odlazi u etar, da ja mislim da niko od članova radne grupe, a ja moram da kažem za sebe lično i za toga stojim, nismo osjećali niti od strane vlasti ili bilo koji grupa, bilo kakav pritisak, radili smo po savesti i napravili nešto što mislimo da je najbolje. Nije ovde spomenuto i vama je to možda nepotrebno naglašavati, ali se mora reći radi šire javnosti. Ovi ustavni amandmani se odnose na pravosuđe, isključivo na pravosuđe i ni nešto drugo. U javnosti se uporno, uprkos vrlo jasnim izjavama u ovom smislu, iznova ponavlja kako će tu tobože biti reči o statusu Kosova i Metohije ili, ne znam, ljudskim pravima i tako dalje. Dakle, predlogom vlade za izmenu Ustava mi smo bili ovlašćeni i raspravljali isključivo o normama koje se tiču pravosuđa. Jedna stvar koja ujedno, neću ulaziti u pojedinosti i razna pitanja koje su ovde otvorene, ali ću ukazati na nekoliko možda načelnih stvari koja možda pružaju na izvestan način indirektan odgovor na mnoge od dilema koje su iznešene. Dakle, bilo je više zahteva prilikom izrade ovih amandmana. Vrhovni, rukovodni kriterijum je naravno bio benefit građana Srbije, ali sad šta to znači? Kako ostvariti taj benefit našeg suverena? Trebalo je pomiriti zahteve ustavno-pravne nauke, specifičnosti našeg državnog i društvenog poretka, određenih legitimnih političkih stavova u jednom širem smislu, dakle ne partijsko-političkih, već državno-političkih stavova i konačno evropskih standarda i vrednosti. Pitanje evropskih standarda i vrednosti nije samo političko pitanje utemeljenja, da kažemo, ove zemlje i usmeravanja politike ove zemlje, to je naša ustavna obaveza. Jer ja, kao, doktor ustavnog prava, konstitucionalista, želim da vas podsjetim na član 1 našeg Ustava koji kaže da je Republika Srbija zasnovana između ostalog na pripadnosti evropskim principima i vrednostima. Takođe smo imali izvesna ograničenja i ta ograničenja predstavljaju odgovor možda na neke dileme koje su ovde danas iznete. S jedne strane smo imali ograničenja onime što je ograničavao sam predlog vlade za izmenu Ustava, a sa druge strane smo imali ograničenje u vidu toga da su ovo ipak samo ustavni amandmani postojećeg Ustava.
Naš ustav iz 2006. godine nije najsrećnije ustavno rešenje i mislim da se struka oko toga slaže. U mnogim aspektima taj ustav nije najkvalitetniji, sadrži razne nekonzistentnosti koje mi nismo mogli ispraviti ovim putem. Tako da smo prilikom, kako da kažem, određivanja određenih rešenja morali voditi računa u ostalom delovima Ustava kako ovi amandmani ne bi bili strano telo u Ustavu. Podsećam, mada je to rečeno, da je ovaj Ustav, ovako narodski rečeno, i dalje jedan živ tekst. Radna grupa nije rasformirana i dalje se, razmenjuju razni argumenti, a i dalje mi iz radne grupe sami primećujemo možda poneke stvari koje bismo mogli ispraviti. Primera radi, a možda će kasnije još neko nešto na tu temu reći, kada je reč o imunitetima članova Visokog saveta sudstva i Visokog saveta tužilaštva, iako je ustavopravac taj koji je glavni, koji je iznad zakonodavca i koji može da determiniše u ostalom i krivičarima kako će oni posle preurediti krivični zakonik, pronašli smo umeđu vremenu bolje rešenje, jednostavnije rešenje koje ćemo, nadam se, implementirati, tačnije za koje se nadam da će odbor možda imati sluha da ga implementira. Takvih primera ima još nekoliko. Evo, na primer, na osnovu čega sude sudije, mi smo izostavili opšte prihvaćena pravila međunarodnog prava, u kasnim razmišljanjima smo možda ipak došli do zaključka da u nekoj perspektivi pridruživanja Evropskoj uniji ne bi bilo loše da se to isto nađe kao osnov na osnovu koga sudije sude i tako dalje. To je ujedno i usaglašavanje sa nekim drugim postojećim odredbama našeg Ustava. Dakle, obezbeđen je zahtev depolitizacije, rad u radnoj grupi je bio demokratičan. Mislimo da su ova ustavna rešenja, to jest da je ova revizija Ustava jedna dobra ustavna osnova za dalju zakonodavnu delatnost koja će obezbediti jedan zaokruženi, kompletan pravni okvir, dakle garant nezavisnijem i efikasnijem pravosuđu. Ne treba zanemariti činjenicu da ovde pričamo o materiji konstitucionis, neke teme koje se pominju se možda mogu odvojeno razmatrati sa argumentima pro et kontra. Ovde se zadržavamo samo na onome što treba da se nađe u našem Ustavu, imajući u vidu naš Ustav sa svim njegovim karakteristikama kakav već jeste. Hvala vam. Hvala vam. Miloš Stanić, da, smo rekli Goran Ilić. Izvolite.